I ovaj dan je bio dan pun ljubavi, igre, pesme i veselja, gde smo jednom priredbicom prigodnom, obzirom na situaciju, obeležili Dečiju nedelju. Svako dete ima pravo, a Dečija nedelja je pod sloganom Dete je dete, da ga volite i razumete. Te smo i mi ovog puta sa našim malobrojnim gostima iz naše starije grupice imali priredbicu sa pesmom i igrom. Ono što je interesantno i važno istaći, to je da je u obrazovnim ustanovama, u vaspitno-obrazovnim ustanovama, vrtićima, školama, svaki dan dan deteta u stvari. Ali Dečija nedelja je negde nedelja kada bi trebalo svima ukazati na značaj dečijih prava i na poštovanje istih. Šta je ono što deca rade ovih dana? Kako širite svest kod njih i kako to prenosite na lokalnu zajednicu? Upravo tako, malo što sam rekla, kod dece širimo svest o njihovim pravima, kao i njihovim obavezama, svakodnevno u vrtiću, počeši od mlađe grupe od trogodišnjaka, razvijajući kulturno-higijenske navike, opšte pravila lepog ponašanja. U sve to širimo, kažem, neku pozitivnu energiju. Ova nedelja nam daje još više energije da istaknemo sve to. Eto, to je neki način da i drugi ljudi čuju šta mi radimo ove nedelje, čime se bavimo, kakvim stihovima, pesmama, ljubavlju, tim njihovim pravima, naravno uz sva ta prava koju i ona žele i pripremna grupa, deca pripremne grupe i umeju da istaknu koja prava žele, veoma su dobri u tome, ali mi vaspitači ukazujemo na onaj vaspitni deo, kao i obrazovni, da uz dečije prava idu i njihove obaveze. Na taj način stvaramo jedne dobre ljude, jake ljude, poštene, komunikativne i pune ljubavi.